Itekako se zaleteo. Šta će, brate? Itekako se zaleteo. Ma daj, pusti me se. Ne možeš obraćati. Janjuše i Janeli. E, mogu da čitam pitanje? Da li ste svjesni kako su loše životne karte vama podijeljene i u vašem upoznavanju i sticanju povjerenja, moramo na jekavici, ste potegli pogrešne karte, da sad nošeni ljubavlju, koja je evidentna, da se osjeća kroz male ekrane. Morate proći kroz pakao i da samo zajedno i ljubavi ćete proći i biti životni pokretač. U potpisu Vesna Rivas. Tiše! Nisam prošao nikad u životu ovako pitanje. Ajde, tiše! Meni je ovo odjavna emisija. Meni je odjavna. Rekla je gospođica da će zbog mojih prijatelja još gore da se ponaša. Anđelo kaže... Odjavna emisija, to je budalaština. Jest! Hoću tako, biram. Mogu ja malo od odmara. Dobro. Šta me briga? Dobro, ti znaš da moraš pare da zaradi. Naravno, ja ću sve da poštujem. Ja ništa. Odjavna emisija, to znači da ne učestvojiš u realitiju. Ne, ne, učestvovat ću, ali neću ovako da se ponašam. Naravno, to je tvoja stvar, šta ću ti kako da se ponašam. A što se tiče tebe, možeš slobodno da radiš šta god hoćeš. Ti ćeš mene da napadaš zato što tebe Milica napada. Ma ja nisam ni rekla da mi je žao, ja i kod Darko je rekla da ću ti prijeli ponašat isto. Jesi ti Milica Tomić? Jesi Tomić? Šta ti smeta? Uzela si moje prezire. Rekla ti Anita to... Pa oni provoče tebe, budalo jedna. Šta? Oni provoče tebe. Šta je loše što ti je rekla Anita to? Oni provoče... Ja sam bre rekla me, boli kurac za nju da ću se ponašati isto, neću da radim, ali nije žao zbog situacije. Boli me kurac, pa boli me kurac. Ona nju ne podnosi, ne voli je, Ivane, ne znaš šta vam nije jasno. Šta ti smeta Anita Tomić, ti si uzela moje prezime. I dalje sam u dokumentima Stanojlović. Šta? U dokumentima. Dobro, nisi ne, nigde. Ne, uzela je to. Šta je loše? Anđelo mi je prišla sada i rekao, reci tvojim prijateljima da je ne zovu Tomić. Šta je ne, to? Zato Tomić, što je njena mama napolje objavila da ne postoji nigde da je ona Tomić. Osim na onom večernom listu, to sam vidio kod tebe. Milane! Ne, pa ne, Milana! Nije Milana! Svadba prava. Milana. Čekaj da čujemo. Smete, ali očekujte onda reakciju. Ja da šta? Da ne razumem šta to treba da... Alo, ljudi! Ovo, ti budeš oženio... Čekaj se, Anđelo mi je prišao i pitao me, jesi čulo? I onda on je... Ne možemo pričati, jesi čulo što je rekla Milica? Za mene nije uvreda što je rekla Anita Tomić. Ona je u dokumentima u Srbiji Stanojlović na svadbi koja nije bila lažna. To. Šta ti sad hoćeš? Što ti smeta? Njoj smeta, bre! Meni ne smeta! Smeta ti te kako, malo bre si rekla! Malo bre si rekla! Ja neću da vazim! Pa ja povukla razim! Boli me kurac! Boli me kurac! Ne, ne važi ovdje! Ja želim da mi se vrati! Ali ne važi ovdje! Jebi ga, pa jebi ga! Jebi ga! Jebi ga! Sini si dobro! Pa ja nisam, pa ja rekla da advokati ću pogutati! Ali boli me kurac za razno ženo! Vrat ne važi u svoju! Pa ja želim da mi se vratiš, bre, budala! Da želiš, ali jebi ga ne možeš, znam. Pa ja vidjela i jutro si kad sam ti prešla u garderoberu kako mi gledaš. Pa ti ne možeš bez mene, ali ja ne želim. Znači, izjavim ti samo češće, ali će ti jebati malo. Ja sam to rekla na intervju da me boli kurac za tebe, da na svaku tvoju reakciju ja imati reakciju. Tako da, što ti ti to? A da li mogu sad i Aneli i Janju da odgovore na pitanje? Budi srećna, ajde, ostavi se na miru. Samo idi, budi ti srećna, mene ostavi na miru. Sata. Nemam je! Pa kako kad si imala pre dva sata čoveče? Kad bre? Pa ti si plakala i izjavila saučešće iz ljudskosti. Nije pre dva sata. Iz ljudskosti saučešće. Ovako sa njom pre boli kurac. Pre dva sata rekla da ima saučešće. Boli me kurac za nju kao za osobu. Žao mi je što je to nesmo. Pa kako mi izjavljuješ saučešće ako te boli kurac? Pa kad je bre boli kurac? Što? Ona ne smo kada. Milane, prišla mi u ormar. Čekaj, Milice. Milice, ne trebaš mi ti. Evo, zato je Marinković u pravu. Prišla je u ormaru. Milice, stani! Prišla je u ormaru i rekla ovako. Osjetila sam potrebu da ti priđem. Druga stvar. Znači, ako si osjetila potrebu kao čoveku, kao saosećam se sa tobom, ne znam šta da ti kažem, kako da ti pomognem. Pa zašto bi onda bi me gazila ako se saosećaš sa mnom? Što ako si srećan, ako ideš, šta te mera? Sa tom situacijom da, ovako me boli kurac. Milane, da li sam ja Nitu pogledala? Sačekaj sekund, slađo. Da li sam ja Nitu pogledala u ormaru? Sve vreme dok si pričala, meni je glava bila ovako. Ne, ne, lažeš, lažeš. Druga stvar, nisam te ni sinoć pogledala, zato što sam znala da ćeš da kažeš ovo. Sinoć nisi. Ti lažeš, zato što muljaš, zato što si se i sinoć zaklinjala, a lagala si. I to je živa istina.
Ja sigurno sam lagala. Ja sigurno. A puši kurac loše ko raspala. Sad si pokazala da si lagala. Ne, ne, ja ne lažem. Sad si pokazala. Sinoć mi se klela u dete. Sinoć mi se klela u dete. Pa ko je da ja nisam rekla u dete? Pogledam oči. Što ti znači da te pogledam u oči? Što ti znači? Poveruješ. Što? Da nije rekla to muljezu. Što? Da te gledam u oči. Neću te gledam u oči. Gledala sam te na svatbi kad se uzimala to isto prezime Slava golu pičku. Golu. Nema veze. Hajde. Janjuš i Janjeli da mi odgovore na pitanje. Devojke ovde, sad te pere jedna veza. Niko goru stvar nije uradio od tebe što si uradila. I kažeš, nije te sramota. Kaže, gledaoci su na moje strani. Ja tebe prevarila. Pa zato što nisu gledaoci na našoj strani, mi ne treba da živimo i evo sam te i evo kući. Ja te prevarila nisam. Daj, bre, Anita. Ja te prevarila nisam. Ti si mene u petak prva napala, ne ja tebe. Ne, ne. Da, da. Ali to će da rešava neko spolja, ne ja. Nema veze, neka rešavaju. Ajde da mi odgovore Aneli i Janjuš na pitanje. Imamo još mnogo pitanja. Ajde ti. Ljubavno je pitanje. Jel ja? Da. Ja prvi.